ho. Sva deca i svi praznici idu u raj. Dakle, u Napolju je trenutno sneg i mala mećava. I možda ste primetili da je noć. Prošla je večera. Dakle, svi znate, morate da uporedite njegovu vrednost. Snega i Božića. Dakle, idem samo da se preskočim. A te mi ono joj. Dobro. Eto tako. Hopala. I možda znate da je upoređenje najbolje za sunce. Tata. Da, sine. Šta to radiš? Gledam Deda Mraza. O, pa čini mi se kao da ćeš naći tvoju majicu. Gde moja majica? Pa, na pranju je. Moraš samo da budeš strpljiv, jer ja moram da gledam Deda Mraza na kompjuteru. A što, zašto si lenj, tata? Ja sam vraćao kod Artu Dita i rekao sam Pitolini. E, da, sve koji pričaju, to je glupost. A znam, a to je glupost koju najviše mrzim. Dobro. Tata? Da. Da li možeš da mi nađeš onaj DVD iz one prošle godine? Znam gde sam ga stavio. Gde? Znam, znači moraš da otićeš u moju kancelariju i onda ćeš lako pronaći moj DVD. Samo moraš da nađeš taj folder koji se zove pronalaženje DVD-a. Kad ću to naći? Nikad. Ali pola ovako, moraš da to nađeš. Ako ne štapaš, dobit ćeš najiritantniji flash ili ne najiritantniji i neka rezonanca koja moraš da ubaciš i to da dobiješ svoj DVD player. A čekaj, gde ono, kako se zove taj video? Pa ne mogu ja da ti kažem. Razumeš, to su tvoji drugovi koji popravi. Pa dobro, znam. Ako misliš bolje, op, da, kupio sam ti DVD player. A nadam se, ako dođeš iz elektrike i kupiš najskuplji DVD, onda ćeš da padeš u nesvest i da se osjećaš kao debil. Znam, ali meni to takođe. Dobro, sačekaj tu mak sebo, ovde ću biti 50-100 minuta. Samo budi tu sa Artuditu. Nemoj da praviš neke probleme ili rasturanje. Opa, sad je noć. Ste. Samo ja moram da idem. O, čao, Max Rebo. Odakle si ti? Pa ja sam došao malo da nađem svoj DVD. Ali gde? U tripionoj sobi. Da, ali sam ja to rekao. Dobro, ja ću da ti postavim neko pitanje. Dobro, znam. Okej. Razlog broj 1. Zašto misle da je Max Rebo nevin? Tek šta oni govore? Ne, nisam siguran na to. Možda ako budeš subtilan, onda ćeš znati. Pa to ne znači ništa, Artuditu. Ja ne mogu biti rođak. Dobro, znam. Ali ako ćeš kliknuti do 3P-a, moraš samo da nađeš obični flash. Ovo je taj folder. Folder da nađem. Pa kako ja to da nađem? Isprati ću ti, gledaj. Na ovoj mapi se nalazi, gledaj ovako. Na ovoj mapi se nalaze čisto kad vidiš, onda se nalaze plan punih stvari i moraš samo brzo da klikneš do mjesta gdje se nalaze. Znaš to, Maxi, to niko ne može. Ali Artuditu, da li si siguran da ćemo džuskati? Kad ćemo džuskati, alo? Ne, nikad nećemo. Zato što ja slušam muziku i ti neka slušaš muziku koju ja dođem na terasi i slušam Eminem. A čekaj, gde je tvoja kantica?
Pa, ja sam malo uzeo kanticu pa sam htio da ispušim malo veće šolju. Hoću ja te provoza. Misliš... da, da, ali... Spok... Okej. Prizadite tvoje razloge. Jesi li spreman? Dobro, ja jesam. Prvi razlog. Zašto me nervira kad sam srećan? To je drugo pitanje. To nije tačno, debeljko. Dobro. Drugi razlog. Zašto govoriš, moj tata je debil? Treći razlog. Zašto neko pusti Deda Mraza od 3 ujutru, neko teli krovor? Četvrti razlog. Otakaj, da li hoćeš 5 ili bez 5? Bude onako beskonačno razlog. Neću beskonačno, to traje 3 dana, čoče. Si lud. Ne, nego traje 10-15 mjeseci. A znam, neka to bude bolje. Hajde. Ja neću puniti nikad deceni. Dobro. Hajde. Jo. Skloni mi taj nos, majmune. Ali, ispratiš familiju. Ali ja ne znam kontrole. Evo je tatina soba. Ne skreći. Ne skreći desno. Ja sam ti vidio da nemam nikakve kontrole. I dakle, znate što ja treba da ispunim? Želju za Deda Mraza. I ko je tata? Zašto opet gledaš tog Deda Mraza? Da vidim. Kolačići su ukusni. A da bar možeš da nosiš... sad je ovako... Da li hoću ja malo samo... Dobro, znam. Opa, 16:30. Da, sad je tek 15:30. Nije još noć. A brate, nije kasno, znaš, da je sada onda zalaženje sunca. Vidao sam na satu da je sada 16:30. Pa da, 15:30 je. Ne bi bilo bolje da sidiš odavde, mak srebu. Okej, znam. Isprati me. Čekaj, stani, da te nešto pita. Šta, mak srebo, skloni mi toj nos. Ali, skloni mi tu nosinu, bre. Udarit ću ti, znaš kako ću da ti puknem facom ko debil. I da ti sečem. Dakle, možeš čak da držiš mrštavu čačkavicu. Ali, dobro, bre, bez tajne, budi okej, nemoj da si ništa pipao. Da ne, Maksim? Pa da, to je loše. Da li je loše? Ali, ja samo treba da nađem oko... Okej. Moramo da isputimo kod njega. Sigurno mislim da 2-3 živi u... Znam gde. Znači ja ću pogledati na lokaciji gde je tripljena ova kancelarija. Evo tu je. Da sam bar znao šta bi tu radio. O, dobar dan, momci. 2-3, da li si sakrio onaj... pronalaženje DVD-a, onaj folder. Pa kako ja bre? Znam, u ovoj kutiji je 100%. Naravno da jeste. Ispred svih ovih kutija treba da nađem jedan folder. A kako to treba, da nađeš? A nisam siguran, možeš samo da nađeš ili da... Sjajno! Pronalaženje DVD-a. Da, moramo da prebacimo na taj štampač, pa ćemo onda vidjeti šta će se onda desiti, pa ćemo onda dobiti one DVD i puštat ćemo one video. Samo nemoj da bude neki gole video. Zbog toga ćeš da budeš kažnjen. Ali ja to i tu neću biti kažnjen. Snimao sam i ubacio sam u disku. Što me tako guraš?
Огурован ты за то, что хочу... Да. Это. Садхайде, иди вон у там особу и прибацил тай штамп. Нам не штамп. Окей, съесть. Ако не треба, добре съесть. О, светлуца! Да не би било боле само да гледаш цитаче от Star Wars-а. Не, то су само кораци јачи. Е, ево су твои штампачи. Ово је све почело 2015. Да, кад си ти родио. Па нисам се ја родио 2015, ја сам се родио 2011. Јас се бламирам. Ево је штампач. Добро, сад ево ти твој, ооо, хвала. А шта ће ми овај компјутер? Ма не бичуно шта је, значи немој гледати те глупе компјутере, убаси тај штампач и кликни на то дугме. Јел радило? Мислим, ооо, то ми реци. Види, то је на мапи било преко 6000 људи, сад се пребацило. Da, ako si našao DVD do Kijev Bira, onda se tu nalazi. O, čekaj, moram da otvorim. Sjeti. Pronalazio sam još jedan DVD. I koji je to? Pa, vidjet ćemo u Network Neig Wars. Ajde sa mnom. Ajde. Ajde. Aj, bolje se samo gurni odavde da se po... Daj da skočim, daj da skočim. E, čekaj. E, tako. Samo polo ovako. Ti i moja Snegurna i mi taj nos seronju. A šta? Dobro, ako ćeš tako mene gurnuti nosom, onda ćeš tako da mi duguješ novac. Ne, nema šanse. A ko bi to rekao? A ne, mene niko nije. Ja samo tražim opasne... Okej, znam šta ću. Prebacit ću na ovaj kod, čisto da znamo gde se nalazi. Da li ti znaš? Pa ja da, ali svakako barem ne čita, to je... Dobro, znam. Naći ću nekog gej prijatelja koji može da stavi diskove. Čekaj, da vidimo gde je Tripio. Tripio, ovo je tvoja soba, debilu. Ne treba da nađeš tripionu sobu. Ne, nisam samo bio glup. Hoćeš samo da pomiriš tvoju odvratnu nosinu, bacaš mi sline odavde. O, ćao momci, i dođeš kao što vidite, himna je Jingle Bells i treba da pevamo svi za... Hajde, 3, 2, ćao momci. Tata, zar nisi možda video tvoj DVD? Ja sam uzeo dva DVD-a, jedna rezonanca. O, dobro, svaka čast. Možda ako možeš da provjeriš u tvom ormanu, ne bi ništa radio. A koji? Pola ovako, mi smo se vozili i onda smo došli do tvoje sobe, pa smo onda... Moje kancelarije. Da, do tvoje kancelarije i kliknuli smo bilo šta i uzeli smo i tvoj folder pa smo štampali, vidio sam u drugoj kudi, a se nalazi drugi DVD. Dobro, ja sam instalirao program na televizoru, sad ješ ti da vidiš. U mojoj sobi, da. Požuri sa mnom. Instalirao je program. A čekaj, da li to misliš da... Ima program, da, i to sjajni program, možda ćeš naći pre nego što uzmeš. Okej, prebaci na to. Jel dolazi? Mislim, sačekaj. E, ćao momci. O, tata, pa ti si se vratio. Bilo mi je žao kad sam te video, ali mi smo se vozili. Artudi tu, Maksim.
Nemojte da me zezate. Instalirao sam program. A koji program? Sad ćete da vidite. Ovdje možete da vidite na televizoru. Ja ću ja prebacim. I sad... Šta je ovo? To je moja prdeš pesma. Nije meni žao da ja ovo krivim. Ok, gasi. Nije meni žao da ti puštaš neke gole muzike. I gole vide. E, pa mislim, a tu i tu i ja ćemo biti zajedno. Ko zna, zna. Ok, znam. Hajde da napravimo bujnu maštu. To će biti sjajno. A šta, kakva bujna mašta? Ako goliš u proboju da se čini dobro, onda se čini veoma, veoma loše. A kako loše? Brate, samo govori o tvome. Zar ne bi bilo žao? Ok, da li hoćeš samo brzo da trikneš samo do, znaš šta, do Dexa da poručiš jedan burger i pomfrit, pa ćeš se onda vratiti. Ok, sad znaću. Samo budite u toj sobi, ne pravite nikakve ludosti, a ja ću ovdje da idem autom da se provozam, jer neće mi ništa smetati. Dobro, ako ti to ružno smeta, dobro, pazit će se na tvoje. Ok, znam, to je bolje. Vidimo se, muci. Ide samo da poruči Dexa. To je bolje, za ne. Da. A hoćemo li da pustimo Bluja? Ma kakav Bluja, aj, ja ću da slušam Eminem. Ej, pa neću da slušam nijednu muziku. Znam da mrzim muzike. Nisi ljubitelj muzike? Pa da, čovječe, oni govore sjajno i krenč tvojih ljubavi. Sam ja to htio da kažem. To je bilo dobro. A šta ako je bilo dobro? Neka je bilo dobro, a da nisi ništa pipnuo? E? E, našao sam. Hoćeš li ovo da gledaš? Ma kakvi nekam. Pa ti voliš Bluea. Danas moraš da gledaš satima i bilo si dobar, znaš. Hajde. Ajde, zar ne bi bilo bolje dosta da gledaš još Bluja? A ne, nisam ja. Dobro, ovaj se završava, ajmo ovaj drugi, zar ne bi... Ovaj se završava, ma bre, dodaj više neki. E, to je. Taj počin. Okej. Zar nije ovo zabavno Artuditu? Ne. Nije meni zabavno, kad se tata vrati, onda ću... Sam pisao sam te gupiliće! A, oterao si meni nekog lika koji je sedeo na tome. Pa smo seli ovdje ispod. Pa da, jel me nervira ceo dan kad beži odavde, sedi mi na krilo. Jel vidiš? To ovo ne može da mi pomogne. Pa super, ako možemo da pomognemo, možemo to da uradimo super brzo. Jesam ja to rekao? Da. Čekaj, da skočim na tebe. Nije fair da skočiš na mene. Stani.
Hajmo da vidimo šta se nalazi u neke druge sobe. Može neki toalet. Toalet i papiri nisu dovoljno spretni. Možemo da dođemo ovde. Ali ček, šta? Zašto imaju ove kipove? Ovde neke kutije bačene. Aj, to ne bi kip, šta je? Znači, pogledaj ovako, ja bi sad trebala ti kažem, dobro, ako ti to ne smeta, onda ćeš biti dobar, saznat ćeš šta i kako. Ali bilo mi je bolje, a tudi tu. Znam, Max, ali moraš biti toliko dobar, Max. Hajde da nađemo još nekih DVD-ova. Čekaj, moram da se prenijem na tebe. Dobro, dobit ćemo jedan flash, koji znači 1 plus više. A šta to znači? Da možemo koristiti naše flaše. Jo, pa da sa flaše napravimo DVD. Nekako, da svijet. Ja mislim... O, ćao, momci. O, čekaj, Pitolino, da jesi ti tu došao kod mene? Pa da, odjeća sam malo da popravim tu mašinu, pa mi je malo iscurjalo da ne pravim nikakve grozote. Dobro, a tudi tu smo ti i ja. Možeš malo popraviti da budeš skroman. Dobro, saznaću. A kako možeš i to znači? Stani, da se malo provozam. A čekaj, jer ceo dan moraš da mi skočiš na glavu? E, tako. E, stani, sekund. Da te gunem ovako. Nema šanse da mi ti guneš, pusti me odavde. A, pusti nosinu. A šta može ja se naći? Dobro. Hajde da pređemo preko ovog mosta pa ćemo lakše naći... vidim toalet. Ne bi bilo bolje da uđemo u taj toalet? Alo, pa kako ti misliš? Ako nađeš dobro. Šta tu radiš ovde? Izvanati, pa mi smo čekali ovde tip i ja. Pa ne bi bilo doslovno ja da progovorim jednu reč. Znaš, to se nalazi. I ko je progovorio da seneš u tu kaku da ne bi smeo šta da radiš? Pa ja sam ti tvoj prijatelj, ne zaboravi. Zdravljeno ti ja treba da kakim, a ti ne smeš. Okej, dobro, znam. Ako misliš da ćemo čekati njega, možda je to bolje, ali barem je... čekaj, nova vrata su otključena. Da vidimo što imamo u ovoj kući, samo da bude DVD. Opa, rezonanca. Platinu. Ne, to je siva. Kako misliš? O, dobro, znam, platinu. Ali samo bolje da nađemo gde je tvoja soba. Gde se nalaze puni DVD-evi, pa ćemo staviti samo u tvoj i niko neće da vidi. Dobro, samo mi nađe neku situaciju kako da pobegnem iz ovoga. Znaš, to je bilo suprotno. Čekaj, šta sam ti ja rekao za penjanje? Pa... Znaš, i ponekad. Dobro. Prekini da me dišaš, ubit ću te. E, ovdje je naša soba za obove. O, pa to je sjajno što sam ja tražio za tvoj slučaj. Ček, šta? 2 ku 5. Jesi servirao tvoje... Da, znam, servirao moje sastopke. Vidi mi obove koliko ima. 125 finding. Da li ti misliš da ova mašina pravi sve? Da, i toliko znaš, toliko dobijaš. Ali ja ti tu progovorio ti jednu reč. Nemoj 100 puta mi kažeš jednu te istu. Te ono, te ovo. Ja ne mogu da vidim koliko je ovdje hladno. A Duidu, šta ti to govoriš? Ništa, hladno je.
Čekaj. Srnjo, odavde ti si mi djetek. Rekao sam ti da mi se ne penješ na meni, si debil. A znam, nađi način. Okej, sam. Imaš samo nekoliko... Za 15 sekundi tata dolazi. Misliš, da? Da, moramo da se pravimo kao gosti. Artur i tu, ti kažeš da će Tripio doneti Dexa. Da li misliš ili nećeš? Pa, samo progovori. Nije to ništa fair. Ako ja donosem nešto što možda da liče, možda da popiješ. Zar ne bi bilo popiješ za zadatak? Ne, to je zanat. Hajde malo da pričam. Okej, dobro, znam. Ako misliš, to je bolje, ali misliš onda gubi se odavde ili da kažeš... Okej, znam, dobro. I pravit ću se kao da jesam, jel znaš? Dobro. Pitolino, rekao si da tata dostavlja hranu kući za večeru. Da li se pitaš nećeš ili hoćeš? Zdravo, momci! Tata, evo nazad! Evo pukovnika, želeo bi, o, dečko, dobijem prvi izbor, hoću hamburger, jel reakcija hrskavo? A, ne tako brzo, vi momci, možete pomoći da unesete ostale namirnice u auto, onda pojedite svoj obrok. Ali tata, ali čekamo satima, za ne bi bilo ekstra hrskavo. Okej, znam, moram ja to da uradim. Hajde, Artur. Ako moram da ja pomognem, mogu ja to da uradim super brzo. U redu, idem. O bože, to dobro miriše. Je li to bolje? Super. To je baš bolje. E, tako. Sad onda želim da pojedeš svoj obrok tamo. Okej, ja bi tu sedla. U redu, da vidimo pukovnika. O, dečko! Max, jedeš svaki pomfrit! Pa sačuvao sam ti sav deo pomfrita. Komad je onaj najbolji deo. Okej, dobro, sad. Pa ja moram samo da ubeđujem svoje folderje. Teka, moraš da spavaš. Okej, znam. Šta je bilo? Pa, ja sam samo jeo svoj doručak, pa sam završio, pa onda nije bilo ovde u svom kauču, pa sam onda našao svoj način kako i to... I to se nađe samo ako budeš dobra i primar od dobro, snak.